Dobar dan. E, reći. Vi ste Richard, jel? Koga treba? A Bajlo Hrvoje, novinar portala Zadar News, imam sa Enijom dogovoren intervju. S onom budalom? Jesi ti dogovorio s njim da dođe? Da dođe? A imali smo dogovor, da. Sad ne znam. Kad rekao, ovo uru sada? Sad je rekao. Pa će ja biti jedan unutra. Ajde. A je sigurno dogovorio? 100%. Jer ja s njim nisam ti najbolje, znaš. A nisam? Nemo ja bolje s njim pričati. Ako se dogovorio, ja ću mu reći da ti, da Hrvoje, jel? Je. Čekaj tu. Može. Dobar dan. Dobar dan. Jelica. Bog Hrvoje. Aha, vi ste zvali, je? Je, za ovaj intervju. Aha, može. Može, ćemo sjesti onda. Koliko vremena samo prilike? Pa ne znam, sat, dva. Ne znam toliko vremena. Jer možemo sad poslati to završiti. Pa probat ćemo. Ajde.